kratka pauza i Bojana nastavlja sa svojom pričom, sa svojom stranom priče. Tačnije, Bojana i Anđela nije slagala kada je rekla da si ti napustila taj apartman i faktički pobegla za Novi Sad. To nije slagala, tako je. To je to se tako dogodilo. Ja to nisam negirala. Zato što je sve ono što sam ja pričala u Eliti, sve ono što sam ja negde pričala, sve je to istina. Šta? Za te poremećene porodične odnose. Ja sam videla neke poruke između nje i njene majke. To su toliko bolesti. Onda su da ja ne želim da učestvujem u tome i ne želim da takva osoba... Sve ono što sam ja pričala, sve se to dokazalo napolju. Ja sam dala, ja nisam neko, kaže, bebica pereš, od čega ja se perem. Da, zato što je to sve sumnjivo. Ti si sačekala da izađu poruke, da izađe prepiska njena, da li je sa tobom ili šta je već, da izađe da ste planirali da otmete novac, zlato, nakit, i onda se ti u onome live javljaš. Prvo, ne postoji dokaz, vidi, dokazi su laži. Ispada da se ti pereš od njeja, ne ono... Mislim, zašto ranije nije rekla to? Zašto se ti ranije nisi oglasila i rekla da je to tako? Prvo... Da ti objasnim neke stvari. Nemam, pusti me da ti objasnim neke stvari. Ja ne moram da se perem, nemam čega se perem. Ja sam neko ko je stao uz Anđelu i bio uz Anđelu sve vreme. Ako si mogu to primetiš, a živeo si sa mnom. Ako je tako što... Validni. Meni kad nešto hoćeš dokažeš nešto... Ta, nije, nema jao. Nema jao. Ako si gledaj pratio... Čekaj, ti si malo pre rekla da ona kad je pričala protiv porodice, sve je bilo istina. A što bi sad bila laž ovo što priča protiv tebe? Zato što ja uopšte ne postojem u toj priči. Ja sam neko koja je otišao i devojka je htjela da mi se osjeti na neki način. Nije uspela pranjem, nije upalo, ja se nisam oglasila, bolala je me uo. Mislim, htjela da reagujem ili ne interesuje. A što se sad oglasila onda? Zato što mi neko... Alo, ako tebe neko tereti, ako tebe neko želi da tereti za kraj... Druže, pa mene su teretili za sve, ja se nikad u životu nisam oglasio. Znam da tebe ne interesuje, si ti takav. Nikad u životu, druže. Ja znam tebe ne interesuje, tebi da kažeš, ti opet ne kažeš dobro, važi, u redu, ja... I kad se nešto stavlja na teret, ja reagujem. I to vrlo dobro znaš i ti. Jao, a ti reaguješ, ti si počela 7 dana pre kraja realitija da reaguješ. Kad je bila igra istine, tad si počela kad si pitala... Ne, ja sam sve ne pričala kako jeste. Ja sam pričala, da je Anđela devojka koja je bolesna. A što si bila s njom onda? Ja sam pričala, zato što smo bili na neki način povezani. Ja to nikad nisam negirala, šta je problem? Znači ti si u stvari igrala realiti sa Anđelom, a ne ona s tobom. Jeste, meni je trebala Anđela za realiti. Pa to ispada tako sve. Sa argumentima tamo, razumeš? Sve sam vas provalila. Ma daj, Bojana, sa argumentima više. Ti si argumente pričaš 10 meseci koje ne postoje. Ja sam pričala, znaš šta je problem? Znaš šta je problem? Što sam ja pričala kako jeste. A vi o svojim devojkama ste ustali pričali laži. Vaše devojke su super, vaše devojke su ovake, dostojanstvene, onake. Ja nisam taj ti. Kako sam ja rekao da moje devojke super? Ja sam gledala sve što Anđela jeste. Svaki put sam kritikovao sve što ona radi i govori o njoj. Ja nisam imao problem sa tim. Moje problem je bila Anđela što radi te stvari. A što si bila s njom onda? Šta te boli uvo što sam bila s njom? Pa znači igrala si realiti s njom. Ali nije to odgovor, Bojana. Šta te boli uvo? Pa ti kad mi tako kažeš... Koji argument da dam ja njemu? Njene porodice. Pa na osnovu nekih prepiska koje su mi slale, ja sam se vrlo, dosta sam se razočarao u tebe. Tako da, da, dobio sam prepiske, to jest slali su mi ljudi koji tebe poznaju da si ti bila agresivna i dok si bila štićenica sela, da si slala nekog dečka koji je, tako reći, prosio za tebe, da si dobijala, da ste imali te neke budžete od 3000 za nekog... A ti moraš dokaz da daš za te tvrdnje, Saša. Pa ja imam prepiske koje sam dobio. Da, ja imam prepiske koje sam dobio. Mogu da ih pokažem, Ivani može da vidi. Možeš ti prepiske pokažeš kod koga hoćeš, treba dokaze da daš bebice za... Čega? Da, evo ja mogu to da ti pokažem. Ajde, ispričaj to, poželim da vidim pa da... Na osnovu čega ja mislim da je to tako, sad i da se ti pereš od Anđele. Znaš šta je poenta, Ivana? Oni nikada u eliti nisu imali ni jednu informaciju, meni sem da nije bila lažna. Da sam alkoholičar, da sam nasilica, da sam ovaka, da sam onaka. Nigde nikad ništa nije izašlo. I šta sad radimo? Neki ljudi koji su bili s tobom, čekaj da ti kažem, koji su bili s tobom u štićenici istog sela, kaže da si napadala vaspitače. To nije istina, evo. Kako nije istina? Pa to nije istina, čoveč. Pa dobro, to je znači... Kako napadala, u kom smislu? Da je bila agresivna, nije prema ljudima koji su bili tu, nego koji su bili vaspitači, se to tako zove, ili nastavnici. Imam to i u porukama. Evo ti možda pogledaš, Ivana.
pogledaj ovde, vidi poruke, to sve postoji. Tako da, zato mi sve ovo što ti, naravno, sve ovo što ti sad pričaš, meni to nema nikakve logike i zato ja mislim tako, da si ti, ceo reality u stvari ti igrala s Anđelom, da si ti vrtela Anđelu, da kad su izašle prepiske na portalu... Nisi tako pričao bebice pre par meseci, nisi, pa tako je. To je tačno, ali kad sam izašao napolju i kad vidim šta se dešava... Ti stvarno misli da ćeš dođeš ovde sa mnom u emisiju, ti kao sa mnom si u emisiji, koji si sa mnom dobrim odnosom. Ti koji si došao mene sad da kudiš, da pljuješ tu, da pičeš sve ošte meni. Ja pričam ono što je logično, što razmišljam. Pa ti mislim, ja prema vanzemaljcima, ja sam išao sad sa meseca. Ti o vanzemaljcima i argumentima. Pa ti si došao nekim argumentima, se braniš. Ajde, dokaži te tvrdnje, ajde, dokaži sve to. Šta imam ja da dokazam, ja ti kažem šta sam dobio. Ti dokazam da li je to tako ili nije. Ali šta imam ja da dokazam, to su pričali o tebe, ne o ne. Da mogu da slušam, a to su bolešćine. Odgovara,